trebalo je prošle godine zapravo. Prošle godine sam obeležavala 30 godina rada u Pirotu. Sad je, eto, za jedno više. A inače umetničkog inog. Godine su samo broj. I preko ovog da radi predstavu za moj jubilej. I on je rekao, što ne bismo tu tipu? I tako da smo ovaj, zapravo se našli. To je to. Korespondira sa ovim društvom i ovim vremenom, znači vanvremenska je i to je. I naravno veliki izazov i želja većine glumica da se okušaju to. Uvek je zadnja ta koja je najomiljenija trenutno. Imam, naravno, imam nekih uloga. Uglavnom su to bile vladine predstave, tako da sam se tu nekako uvek dobro osjećala kad smo zajedno radili. U ono vreme, kao i većina glumica i glumaca koja je dolazila u Pirot, je to bilo na godinu, dve dana. Pirot je tada važio za odskočnu dasku za negde dalje, za neki drugi grad. Tako da, ovaj, šte znam, ja sam mislila godinu dana, eventualno, međutim, nekako mi se dopalo i primila sam se, što bi se reklo ovde, i ostalo. Šta je ono što vam se ovde najviše? Pa, sve. I pozorište u kojem sam mogla da se iskažem u više oblasti. Radila sam i režije i dečije predstave i scenografije, kostimografije i tako da sam ovaj, imala jednu ispunjenu karijeru. Zatim u gradu imam mnogo izvanrednih prijatelja koje ne bih menjala ni za šta, tako da to je to, zato sam ostala. Publika je publika u svakom gradu gde smo gostovali, igrali, mislim, publika je uglavnom pozorišna i ume da reaguje pozorišno. Ali Pirot ima isto odnegovanu, školovanu publiku, tako da je veliko zadovoljstvo svima koji dođu u Pirot da igraju, hvale je.